Ne, neću ni da čujem. Ali moram da ti objasnim razliku između... Ne, i ne. Jako si tvrdoglava, znaš. A nije uvek dobra osobina biti tvrdoglav. Nemoj ti meni o dobrim osobinama, znaš? Ali moram jer si tvrdoglava, a ne znaš razliku između... Ne, i ne želim da znam. Moraš znati. Ne moram. Onda će svi reći da si glupava. Da. Aha, da. No, i sad? Želiš ili ne želiš da znaš? A šta da znam? Razliku između planktonske i platonske ljubavi. Ja znam samo za planktonsku ljubav. Vidiš, ne znaš dobro. Postoji samo platonska ljubav, a to je ono kada si zaljubljen u nekog ko je isto zaljubljen u tebe, ali se ne držite za ruke i niste dali jedan drugom poljubac ni zagrljaj. Pa to znači da je planktonska ljubav bolja. Ma takva ljubav ne postoji. Ne postoji. No, i dalje si tvrdoglava. Ne postoji planktonska ljubav, postoje samo planktoni. Ako uopšte znaš šta su planktoni. Znam šta su planktoni. Šta su to planktoni? Su ljubavni leptirići. Grešiš. Dobro, ajde pametnjakoviću, objasni mi onda šta su planktoni, ako već sve znaš. Planktoni su morska bića. Molim, kako te sad more spapalo? Ma objašnjavam ti. Planktoni su živa bića koja plutaju ili plivaju na površini okeana. Omiljena su hrana sardelama, inćunima i morskim lavovima, a jedu ih i neke morske ptice. Ja. Jao, i zamisli. Planktoni su morski vitamin C. Volim. Aha. A neki planktoni moraju i da svetlucaju, ne moraju nego mogu. To je noću kao prava čarolija. Da. A naučnici kažu da planktonske alge pomažu u održavanju klimatske ravnoteže na planeti Zemlji. I zamisli, tako sitna bića, a najvažnija stvorenja za opstanak planete. Da. To nisam znala. Hvala ti, Boni, što si mi sve to ispričao. Sad idem da se pravim pametna pred drugaricama. Idem, Ćao. Bar ćeš im pričati nešto pametno. Ćao.